Evo čekali smo mamu da se pojavi i stvarno. Sjajno. Mama, došao je i taj dan. Kakav je osjećaj, recite mi. Jeste, morate tu pesmu poručiti posle na slavlju. Ja vam sve pozdravam i ljubim. Čekam vas da izađete. Hvala. Aši? Da, da vadim ja moj telefon da snimam. Šta da radim? Stara stvar je. Sve ti dao? Sve ti dao. Da, da. To su bile 2000-te. Oni idu dve neke, mislim, pesme. Jeste, jednu još, ali na, te druge ne mogu da se... Bio je krupan, sad čak i smršao. Bio je nešto ogrom. Bio je prijatno. Ćao, ćao. Jesmo, jeste vi dobro?